u Bruce Lee, ubili mu ženu, ubili mu dete, čerku. Sad će onda im se vrati da im se osveti majku milosnu. I onda on kad ih šempači i lempači, ti kažeš, aman Bruce, što si tako brutalan? A onda ti onda flashback, a sjećaš se moja čera kad je plakala, da, da. Što tad nisi ništa rekao. Razumeš? Objašnjenje Bruce Lee filmu u 30 sekundi.